Znam da znate da se viđem sa vašom ćerkom. I da sam zato dobio batine. Nadam se da si nešto naučio iz toga. Jesi? Odlično. Jednog dana ćeš mi biti zahvalan čak. Evo i gospođe sa sokićima. Evo ovde. Dođite ovde, super svetlo. Ajmo, gospođo. Čekaj da uzmem. Ajmo. Sokići. To. Finski jebeni inženjer! Treba mi. Diš se. Diš se. Otvori ovo. Otvori ovo! Gospodo, ja se izvinjam za ovo ponašanje. Mi onako nismo bili pozvani, tako da ćemo se velikim zadovoljstvom pustiti. Prijatelj, pištolj, ajde. Daj mi pištolj. Daj meni. Pištolj! Pištolj! Ajde. Pozvani. Pištolj da te jebu. Stop je bio!